I vremenom to što si otišao prestane da te boli tako jako kao u početku, ali da tišti ne prestaje. Ja sam bokser, a cijelog veka sam mašin bravar, zanatlija. Ruke su mi sve što imam. Eto ti otprilike kao da sam izgubio ruku. Poslednje što vidiš, uveče ležući u krevet, to je taj prazni rukav. Prvo što vidiš ujutru budeći se je isti prazni rukav i tako će biti dok si živ. Navikavaj se, ako ipak hoćeš da živiš, navikavaj se.